Neće Žikulce da kaže informaciju koju je to slagao. Ja bih te zamolila, Žiža, ovako. Pa ne moram. Imaš ovaj kločić, da pomeriš kao tamo, da kajak pomeriš što dalje od mene, ako ti nije problem. Treba te bude sramota svojih godina da pričaš tako nešto o meni. Sobrao sam ti sve, svaki put kad sam imala nešto, sve sam ti uvek davala. Miđa ti je sve davao, a ti se tako ponašaš prema nama. Zato što dođu... E, sad kad dođe, sad kad bude bilo, kad budeš da sedneš, sad ćeš kod Baneta, Mikija i Bore da sedneš tamo kod njih. I nek ti oni daju da jedeš. Sad, on, sad će one da ti, ti si, sad su ti oni dadilje, tako je, sad su ti oni dadilje, pa nek ti kuvaju. Treba te bude sramota da tako nešto izgovaraš za mene, posle svega. Evo, obaveštena, sad se dadilje njoj. Da, važi. Ja sam je sve davala i Miče i sve majde. Svaki put kad imam, svaki put kad sam imala, svaki put kad sam imala slatkiš, jafu, čajnu, sve, sve sam je davala, a ne, ona je najkrivija. On ali si i krala, brate. Ali vi ste je sprdali, brate. Šta je problem? Šta je problem s tim? Kija, znam da krene, to će pomeri, zato si poludela. Hoće da se pomere, što pa se uradi, brate. Pa znam da ti, evo, ti rekao da će to uradi. Pa znam te kako dišeš korak i napred sam.